9 sati 7 minuta pratite jutarnji program televizije Valjevo Plus. Evo malo kiše, stala je kiša, kažu meteorolozi i prognoze koje sam upravo video da će se i pojaviti sunce za koji sat, ali dobro, prija malo ovo zahlađenje. Nadam se da će i zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Vidrak malo lakše raditi svoj posao. To nisu đubretari, kako ljudi zovu, to su naši higijeničari, to su ljudi koji nas štite od toga da se ne udavimo u sopstvenom đubretu. Tako bih rekao i tako jeste. Međutim, ima tu svakako problema, pre svega mislim personalnih u kvantitativnom smislu. Nije lako baš raditi ovaj posao u Vidraku i to jeste, čini mi se, može biti najveći problem koji stvara, dakle, da kažemo, jednu manje lepu sliku kada je naš grad u pitanju. Ono što sam primetio, a pretpostavljam i vi, znamo da je stara mehanizacija, da nema, da nije toliko dugačak ili širok guber, kako se kaže, pa nema baš novca za sve, ali evo sada kada su ovi bili vredli letni dan i kada su aktuelne lubenice, pretpostavljam da znate šta ću da vam kažem, svaki kamion koji služi za izđubravanje, čini mi se da je bušan kao đevđir, jer je dosta star i sva ta voda koja se vrlo brzo pokvari i usmrdi, dakle, ne odaje baš lepu sliku i lep miris našeg grada, od glavne ulice pa rekao bi svih ostalih. To svakako nije jedina tema o kojoj ćemo razgovarati sa direktorom javnog komunalnog preduzeća Vidrak Dragutinom Kuzmanovićem, kome želim dobar dan i dobrodošlicu. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, gospodine Kuzmanoviću, odakle da krenemo? Od skoro ste direktor ovog javnog komunalnog preduzeća. Kada smo se pre nekih desetak dana čuli, rekli ste mi da se zamolili ste zapravo da malo pričekamo, da biste sagledala čitava situacija u Vidraku, kako biste imali šta da kažete i šta da kažete i šta da prenesete našim sugrađanima, evo, ovim vašim gostovanjem. Pa evo, jeste li sagledali situaciju? Pa, tako, ja sam vas zamolio da sagledamo situaciju zato što javno komunalno preduzeće Vidrak je stvarno najkompleksnije javno preduzeće jer ima samo 8 radnih jedinica, to je bukvalno 8 malih firmi u okviru jednog javno komunalnog preduzeća od zelenila, gradskog zelenila do gradskog groblja, azila za pse, do čišćenja grada našeg i samim tim ono što ste rekli do izđubravanja grada, tako da kompleksna firma, stvarno trudimo se da jednostavno sve što da pokrijemo gradske odluke i sve ono što je u okviru čišćenja, kažem, izđubravanja, košenja, da to pokrijemo, tako da eto, ja se nadam da ću vam biti zanimljiv sagovornik i da ću vam odgovoriti na ona pitanja koja vas interesuje. Dakle, ono što interesuje mene, svakako gledam tako da postavljam pitanja, dakle, koja bi vam postavljali i naši sugrađani, zaboravili smo i parking servis. Parking servis, tako je. Mi smo istakli, evo, da krenem samo od ove teme, naravno, bitnije, ali jedan duži period parking servis, da tako kažemo, nije radio. Šta je bio problem? Pa bio je problem što prethodni server, to jest program, prethodna firma koja je to radila, to je već bilo, mogu da kažem, i zastarelo. Sada je prethodno rukovodstvo napravilo novu javnu nabavku gde želimo da to unapredimo, da nam bude sve lakše da pratimo, tako da to je bilo samo nekoliko dana. Ja sam se stvarno potrudio da kada sam došao na ovu poziciju da se to odmah da se popravi, tako da kažem, nekoliko dana nije funkcionisalo, sada parking servis apsolutno poruke sve oko toga funkcioniše, imamo dovoljan broj kontrolora na terenu koji rade ovaj i svoj posao, tako da eto, to je sve u funkciji i trenutno funkcioniše kako treba. Dobro. Ajde da se vratimo na ono prvo naše pitanje, dakle, kada ste sagledali situaciju, gde ste videli najveći problem? Najveći problem, mislim da to već u gradu i ptice na grani znaju, što bi rekao naš narod, stvarno najveći problem, nedostatak radne snage. Ne samo nedostatak, ja ovom prilikom stvarno hoću da kažem, kad ste mi rekli da li sam dobro sagledao, mi u Vidraku, najiskrenije mogu da kažem, imamo i višak, znači, zaposlenih, ako razumete šta hoću da kažem, na određenim pozicijama. Neka prethodna rukovodstva u prethodnih 20 godina, da sad ne ulazim u detalje, previše ljudi je zaposleno u samu službu koji su u administraciju, tako je, a manjak ljudi je na terenu, tako da ja, ono što sam već sada sagledao, mi imamo jedno 20-ak ljudi u principu viška u administraciji, a fali nam sigurno jedno 30 ljudi. Pa vi sad uzmite, saberite i oduzmite koliko je Vidraku i ovom trenutku potrebno ljudi da bi funkcionisao. A pritom, da sistematizacija u Vidraku nije odrađena od 2013. godine.
Znači 10 punih godina. Tako je. Prethodna direktorka pre njene ostavke je urađena sistematizacija. Ta sistematizacija je morala da bude urađena po novim uredbama ministarstva. Po tim uredbama ima koliko zelene površine se kosi, koje su površine koje se izđubravaju. Mogu da vam kažem, po tim uredbama, kad bi se poštovale sve apsolutno, u Vidraku fali preko 200 ljudi. Jer se tačno zna, ako mi izđubravamo od 120 do 150 hektara, tačno se zna da nam treba oko 50 ljudi koji će to da rade. Mi u Vidraku, na primjer, imamo trenutno 27-8. I svih radnih jedinica smo trenutno u deficitu sa kapacitetom ljudi. Znači, to je osnovni problem Vidraka. Osim sa administracijom, tu osim nisu deficit. Tako, tu smo odlični. Ali hoću samo da završim, molim vas, ovo je jako bitno. Znači, ja sam gledao papire, Vidrak je imao 2012. godine isto tako oko 220 zaposlenih. Mi sada imamo 226 zaposlenih po sistematizaciji. Vidite i sami koliko je samo zgrada napravljeno, koliko je se grad raširio, prigradskih naselja i sve to. Vidrak trenutno funkcioniše sa istim brojem zaposlenih koji su bili pre 10 godina. Mislim da je to sasvim dovoljno i jasno da naši sugrađani shvate koji je problem u Vidraku. To je osnovni problem. Sljedeći problem, zastarala mehanizacija. To možemo kroz neka vaša sljedeća pitanja da prođemo, ali to su dva osnovna problema u funkcionisanju Vidraka. Hoću svakako, ali ajde vas kao prvog čovjeka ovog javnog preduzeća da pitam, da li posjedujete po sistematizaciji, dakle po prirodi svog posla i mesta na kome se nalazite, određene alate kojima možete da se poslužite da se određeni broj, dakle da se broj ljudi u administraciji na neki način smanji, a da se u isto vrijeme poveća, da tako kažem, u realizaciji. Da li taj sistem spojenih sudova može da funkcioniš ili to nema šanse da se tako desi? Pa ja ću vam najiskrenije reći. Znači, to kad sam rekao da ima 20 ljudi viška u administraciji, ti ljudi također dolaze na posao, rade svoj posao, časno rade svoj posao, nije to problem. Jasno mi je, nije sporno. To što, da ulazimo u detalje, što neki posao, kad bi se radio cijel dan, može da radi dva čoveka ili može da radi jedan čovjek. Znači, to je sad možda i moja lična procjena i svega, ali hoću da kažem, mnogo je tu veliki problem. Ti ljudi su primljeni na ugovore na neodređeno vrijeme, to je pod jedan. Oni su primljeni sa određenom stručnom spremom i po zakonu oni ne mogu da dobiju posao koji je manji od stručne spreme po kojoj su primljeni. Imaju apsolutno pravo, kada bi im ja sada dao neko drugo rješenje koje je niže od toga, da tuže Vidrak i da izađu na sud i oni će apsolutno dobiti to. Tako da samo treba da se pregrupišemo, kažem, u Vidraku ima dosta ljudi koji su stvarno vredni, rade svoj posao, ali jednostavno nije to trenutno raspoređeno onako kako bi po mom mišljenju trebalo da bi bili efikasniji. Moj zadatak je da ja njih pregrupišem, kažem, ne mogu sad delovati tako da te ljude, pod jedan, kažem, znaju šta rade to godinama, ali da se pregrupišemo da bi bili efikasni. Verovatno ću navući sada ljutnju nekih, dakle, vaših kolega iz Vidraka, ali recimo, da li postoji mogućnost da ljudi koji rade, ne pitam vas to na pamet, rećemo, zašto to tako kažem, naime, da ljudi koji su zaposleni, recimo, u parking servisu, da uđu u posao i da na neki način pomognu ljudima koji rade direktno neke druge stvari, recimo na čišćenju grada. Sećate se vi, dok niste bili na tom mestu, a dobro, pratimo situaciju, dakle, kada padnu neki veliki snegovi, onda i ljudi iz parking servisa dođu pa čiste, izađu sa lopatama i sa svim i pomažu svojim kolegama iz druge radne jedinice da se sneg čisti. Da li postoji ta mogućnost ili vas opet ta neka administrativna, neke formalne stvari sprečavaju u tome da se takva odluka donese? Verujte mi, to i funkcioniše, znači i dan danas funkcioniše, kada su bile sad ovi vetrovi, kada je mnogo stabala oboreno i svašta nešto, verujte mi, znači to i dalje funkcioniše, ljudi između sebe odlaze u drugu radnu jedinicu, se pomažu. Mi, na primjer, Ali imaju puno pravo da to odbiju, vi ne možete ništa, ali, tako mogu da kažem. Tako je, naravno da im ne možemo ništa, ali verujte mi, u razgovoru sa ljudima, znači
poenta u Vidraku također, rukovodioci moraju da rade svoj posao. Znači, mi imamo sve te, kao što smo rekli, i rukovodioca zelenih površina, i rukovodioca izđubravanja, i rukovodioca čišćenja javnih površina. Ja konstantno insistiram na sastancima koje održavam sa njima, da oni komuniciraju između sebe, da oni jedni drugima šalju ljude, da jedni drugima pomažu, tako da to što ste me pitali, verujte mi da to funkcioniše i nije to sad da ljudi u Vidraku neće da odbijaju da rade svoj posao. Ti ljudi koji rade na terenu su, verujte mi, veliki heroji ovog grada. To ne možete da zamislite sa čime se oni susreću i na koji način rade, kažem, sa zastarelom mehanizacijom, sa površinama koje je propisano da čisti 100 ljudi, čisti njih 30. Zamislite koje oni napore ulažu. Tako da, to nije problem. I svakako nisu za to nagrađeni adekvatno. To tek primanja koja su trenutno, ljudi koji su NK radnici, koji su na terenu, su im jako mala. Ja, evo sad, ovom prilikom pričao sam ih sa gradskim rukovodstvom i sa gradonačelnikom i apelujem svima da vidimo kako ćemo samo njima, znači samo njima da im se povećaju primanja. Jer verujte mi, ti ljudi zaslužuju mnogo veća primanja. Ja se trudim na razne načine da ih motivišem, tako da nadam se ovom prilikom da ću stvarno uspjeti, jer kažem, to su stvarno veliki heroji ovog grada. Iako su oni se nalaze na terenu, kažem, u velikim brojem situacijama, u nezgodnim situacijama gdje naši građani ne razumeju šta oni sve rade i u kakvim uslovima rade i koliko ih malo ima. Da, i vidio sam i kako i psuju te ljude, mislim, to je katastrofa, ne bih teko to da, ne bih da otvaram tu temu. Divčibare su dobile savremeno vozilo za izđubravanje i pomalo, neki dan sam upravo na vašem placu ovdje video upravo to vozilo, novo, što kažu svi jako draginje noću, i sad kad uporedim ove kamione koji u Valjevu nose smeće, to nema veze s mozgom i siguran sam da novca za ta vozila nema, ali čini mi se da mora da se nađe novac, ako ne, bar kada je leto u pitanju, da se češće peru ulice, kako sav sadržaj koji zapravo curi iz tih kamiona, kako bi taj sadržaj otišao u kanalizaciju što pre. Tako je, pa ajde da krenemo od tog smećara za Divčibare od 22 kubika, koji je stvarno najsavremeniji, koji je koštao 25 milijuna dinara. Grad Valjevo nam je direktno dao subvenciju od 22,5 milijuna, ostatak taj je Vidrak učestvovao, tako da suština svega je, verujte mi, znači da se obnovi mehanizacija. Mehanizacija u Vidraku je prosječna starost je oko 20 godina. Svuda u Evropi to je od između 5 i 7 godina i to se posle sklanja, jer jednostavno takav je posao. Kako uspete da registrujete ta vozila? Pa znate kako, mi imamo i dole službu koja i automehaničare i limare i celu tu službu gdje ljudi su non stop također, znači koji su u tolikom poslu, mi svakodnevno imamo kvarove na toj našoj mehanizaciji, ljudi se trude da to poprave. Mehanizacija je sposobna da prođe tehnički pregled, verujte mi, nije to sporno, ali se mnogo kvari, mnogo sredstava odlazi na to i jednostavno, ali mislim da je u ovom trenutku stvarno gradsko rukovodstvo Valjeva prepoznalo situaciju da mora da stane iza Vidraka. Šta znači to mora i kad stane iza Vidraka? Da opredeli sredstva. Znači, to je mnogo prosto. Znači, da nam opredeli sredstva, evo, prošle godine je kupljena nova fekalna cisterna, koja evo sad na Divčibara ima, na primjer, toliko posla za pražnjenje septičkih jama, također po gradu. Ona je kupljena na leasing. Verujte mi, ona sama sebe isplaćuje. Znači, i pritom još prihoduje za Vidrak. Se kaže samo održiva, je li? Tako je. Znači, da kupimo još jednu znači, fekalnu cisternu, da se kupi još jedna cisterna da možemo da što češće peremo grad. Kažem, kupili smo taj auto smećer od 22 kubika za Divčibara, mi ga koristimo, na Divčibarama je trenutno 3 do 4 puta sedmično, ova ostala dva dana ga koristimo za grad, za neke kritične situacije. Sada nam stiže u narednih 7 dana jedan polovni auto podizač iz gađenog hada iz resora koji je u fenomenalnom stanju, ja sam lično išao, vodio mehaničara da proveri ljudi koji su dobili nabavku koji je u fenomenalnom stanju, znači da možemo još da ubrzamo iznošenje smeća iz kontejnera. Tako da, samo je poenta, sredstva da kupujemo jednostavno mehanizaciju. Ali, ja moram da se nadovežem. Mi sad, evo, na primjer, napustio nas je jedan vozač.
Napustio nas je vozač koji u Vidraku vozači imaju platu između 55 i 60 hiljada. Mi sad, kad bi nam neko doneo, znači, i rekli treba nam to, to, to i to i da nam sutra donesu, mi nemamo dovoljan broj ljudi koji će to da vozi. Znači, to je u Vidraku jako kompleksna situacija, povezano je manjak zaposlenih, znači između ostalog vozača, ljudi na ulici, manjak mehanizacije, ali kažem, imamo dobru volju, stvarno grad je odlučio da stane iza Vidraka, jer, evo, ja to stalno pričam. Možda to ne treba da kažem javno na televiziji, ali ja sam to, kada sam i postao sada direktor Vidraka, to je moje lično mišljenje. U redu je i brza saobraćajnica, u redu su fabrike gde će ljudi da se zaposle. Projekti koje nikada nisu rađeni u prethodne 4 godine u mandatu sadašnjeg našeg gradonačelnika su urađeni. I to je, znači, stvarno zahvalnost i rukovodstvu i našoj republici, svima, sve to u redu. Ali, ako Vidrak u gradu Valjevu ne funkcioniše, ne funkcioniše ništa. Jer kad se izađe na ulicu, kad se vidi prljava ulica, ne pokušamo, to je veliki problem. To je veliki problem i grad, ja stvarno iskreno kažem ponovo, mislim da je rukovodstvo prepoznalo situaciju da mora da uloži u Vidrak. Mora. Jednostavno, zastarala mehanizacija, mali broj zaposlenih, a problem je rešiv. Samo ako neko hoće da radi, da zasuče rukave i da radi, i sve može da se reši. Vratio sam to pitanje, ali hajde ovako da nekoliko, samo nekoliko poslovnih klinica. Groblje, održavanje, košenje? Šta da vam kažem? Što se tiče košenja, mi smo imali, to je od 7 do 10 ljudi koji kose ovoliki grad. Znači, mi imamo samo 76 sela. Verujte mi, znači, kad krenu ove manifestacije gradske, ja sam bio malo ljut na te ljude koji organizuju sve manifestacije, pa krene u Jovanji... Exit. Ivanjdan u Jovanji, pa krene u Miličinici Gulaš Jada, pa krene na Stavama Kupini Jada, pa krene svuda. Svi ti ljudi koji organizuju to pozovu Vidrak da im Vidrak to kosi. Iako to nije u našem opisu posla, ali jednostavno kad su te gradske manifestacije i lepo je da bude lepo i mi izađemo u susret. A to je od 7 do 10 ljudi koji trenutno rade na košenju grada. A pogledajte koliko imamo, da ne pričam, znači Kolubara, Zbratimljeni gradovi, koliko naselja, centar grada. Ali opet se vraćam na to da mi imamo više ljudi i mi bi to mogli da postignemo. Tako da, sve to prati jedno drugo. Eto. Koliko imate u poslovnoj jedinici, jesu tako, radnoj jedinici na groblju ljudi zaposleni, kako se taj veliki deo placa, ogroman plac održava? Verujte mi, ljudi koji rade, znači oni imaju 9 ljudi koji rade na kopanju raka, koji rade na košenju, na sprovođenju sakrene, ima 9 ljudi koji sve to rade. Znači oni treba da budu, svaki dan ima, juče je bilo 5 sahrana, danas ima, ja mislim, 5 ili 6, nisam siguran. Svaki dan, to je po minimum 2-3 ljudi koji prate svaku sahranu. A pritom imamo naša groblja koja moramo da kosimo i tamo smo isto u deficitu sa radnom snagom. Problem je isti u svim radnim jedinicama. Radna snaga. Kamo sreća da nam se toliko ljudi, toliko dece rađa, a ne koliko ima sahrana u Valjevu, i to jeste veliki problem. Veliki problem, jer o tome se već godinama priča, i koliko vi spremno, ako tako može da se kaže, a mislim da niste spremni u smislu kada nabavke mehanizacije, očekujete tu regionalnu deponiju, jer ovo brdo ovde nedaleko od naše televizije, koja je privremena deponija već 35 godina, ako se ne varam, kao takva figurira, raste iz dana u dan. Tako, evo, sad ću vam reći, znači, da li je to bilo pre mesec i po dana, ne znam tačno datum, sad ne mogu da se setim, ali sam bio sa gradonačelnikom, bili smo u ministarstvu gde je potpisan konačno ugovor o izvođenju radova vezano za izgradnju deponije. Kalenić deponije. Zna se ko je izvođač, znači, konačno, potpisan ugovor, radovi u Kaleniću su počeli. Znači, počeli, rok za završetak tih radova je kraj 2025. godine. Ja iskreno verujem, to je, kao što ste vi sami rekli, decenijski projekat, znači decenijski, da je to, kad je već potpisan ugovor i kad su krenuli radovi, da će to stvarno biti do 2025. godine. Samo izvršite. Ja se samo nadam da će naša deponija moći da izdrži, da primi... Evo, upravo gledamo kako, znači, to izara u teog decenta grada, koliko evo, je to brdo. Kako je to gore. Gore imate i rode i lepo je, mislim, kažem lepo, ali prijatno je, ne osjeća se... moje lično mišljenje,
onaj smrad što se osjeća, to više, više ide iz fabrike za pročišćavanje voda. To je istina. Ovi obodi deponije stvarno izgledaju, mislim, katastrofalno, šta da kažem. Ali ovaj, mi smo sada pisali i Elektroistoku i EPS-u Srbije da nam izmeste ovaj dalekovod, gdje ćemo mi dobiti još jedan prostor gdje što bliže moći, Kolubari. Što ćemo moći, gdje ćemo, ali mi moramo da stvarno do 2025. izdržimo nekako. Ja stvarno, vjerujem da će 2025. biti gotova Kalenić deponija. Mi imamo u našem reciklažnom centru transfer stanicu gdje će sav taj otpad, znači deponija ova će biti rekultivisana, ovdje će biti park, bit će posađene sadnice, znači to bi trebalo da lepo izgleda, ali da se u okviru ovog projekta vezan za Kalenić uradi ta transfer stanica koja se nalazi u reciklažnom centru. Kada se ona uradi, mi ćemo dobiti i mehanizaciju koja je u okviru tog projekta. Upravo to sam i hteo da vam postavim pitanje. Ovi kamioni koji sada rade, dakle oni ne mogu da voze svaki čas smeće na deponiju, u Kalenić to govora nema, tako? Ne, po projektu je planirano, znači grad Valjevo kao i ostalih 11 opština će dobiti smećare, mehanizaciju koja je potrebna da iz naše transfer stanice, znači otpad će dolaziti u našu transfer stanicu. Tamo će da se trijeriše, ono što ide za reciklažu, ono što ne ide, ide na Kalenić i mi ćemo dobiti sve to. Tako je projekat, to je više desetina miliona eura projekat iza koga je stalo ministarstvo, kažem, stvarno bila mi je čast što sam bio tu, što je konačno, ja sam došao u tom trenutku nekoliko dana na poslu i ono što je decenijama što se čeka je konačno potpisan ugovor, zna si koji izvođač radovi su na Kaleniću stvarno počeli. Znate kako, kada je neko gubitaš i kada ima velikih finansijskih problema, pa bilo to javno preduzeće koje upravlja valjevskim pijacama, zove se Polet, onda je prilično nezgodna situacija da se jedno takvo preduzeće, da kažemo, fuzioniše sa javnim komunalnim preduzećem koje se zove Vidrak. Dakle, to je još jedan vruć krompir i tamo ima problema gotovo identičnih. Ne ću da kažem sad kakva je, pošto ne treba mnogo mehanizacije, ali je kada je personal u pitanju gotovo identična situacija. Izvesno je da će se, i Vidrak i, ovaj, i Polet sada biti usnovrečeno jedno za nekoliko par meseci, koliko već se treba jedno javno preduzeće. Treba te stvari rješavati. Pa tako je, ja koliko sam upoznat, u proceduri je i dalje spajanje, znači javno-komunalnog preduzeća Vidrak i Polet. Polet i dalje radi oko papira vezano za procjenu njihovog kapitala i sve oko dokumentacije da bi moglo to da konačno stupimo u spajanje. Iskreno, ja sam malo istraživao dok sam bio, prethodna pozicija sa koje sam i došao na direktora javnog komunalnog preduzeća Vidrak je bio pomoćnik gradonačelnika koji je bio zadužen za javne preduzeće, tako je. Pa sam malo istraživao, veliki broj gradova u Srbiji isto to uradio, tako da ja iskreno verujem da to može da funkcioniše, iako to ovako paušalno gledano, to bi trebalo da bude veliki balast Vidraku. Međutim, gledajući i strukturu zaposlenih u Poletu, gde je umeđu vremenu nekoliko ljudi otišlo u penziju, nekoliko treba da ide, samim tim ono što smo već pričali, širi nam se i broj parkinga, divčibare u gradu, planiraju se svakakve neke investicije, planiramo u reciklažnom centru, što je jako bitno, da uradimo otkupni centar, što sam rekao, manjak broj zaposlenih, neki ljudi iz Poleta bi mogli da dobiju konkretne poslove u Vidraku, da na primjer idu u reciklažni centar, tamo nam fali broj kao i oni iz administracije. Nemo da ih plašiti. Što sam malo pričao. Ne, pa nemo da ih plašimo. To je isto posao kao posao. Znači, i tamo ima ljudi koji rade papirologiju, knjigovodstvo, od više opisa posla. Svako će dobiti u okviru svoje struke. Dakle, zapravo jedan čovjek može da drži u stvari jedan referat vezan i za Vidrak i za Polet. Tako je. Tako da, ja mislim da to stvarno neće biti problem. Kažem, ako se napravi dobar plan kako, gde bi ti ljudi iz Vidraka mogli da rade u okviru, iz Poleta, gde bi mogli da rade u okviru Vidraka, tako da, kažem, država, u državi našoj postoji zakoni koje štiti naše zaposlene, pogotovo naše zaposlene u javnom sektoru. Niko ne može da dobije, kad ste rekli da ih plašimo, nikoga ne plašimo. Znači, da će dobiti neke poslove koji su van njihovih okvira na nekom nižem nivou, samo će se uraditi grupacije, znači pregrupisanja, gde će svako moći da doprinese što više. Eto.
Ovo ne valje za video, ali hoću to da kažem. Pre par godina pas, mislim da je husky ili mala mutija na reci Gradac, izujedao dete, nije nosio korpu. Pre nekoliko dana Stafford je za nogu isto na Gracu, na reci Gradac, ujeo jednog našeg valjevskog viđenog sveštenika i... Ovo neka bude samo mali uvod u pitanje koje se zove azil. Kakva je situacija sa azilom? Ima li nagoveštaja da to treba da se proširi, a koliko sam čuo da mora da se proširi, koliko znam, treba i morate da sarađujete sa udruženjima koji vode računa, dakle, o životinjama, koliko je to humano, kakav je smeštaj tih životinja i tako dalje. To je također na zanimljiv pritisak, ali to je stvar koja mora da se reši. Tako je, azil naš trenutno funkcioniše na određenom nivou koji je zadovoljavajući, ali stvarno kad kažem zadovoljavajući, može da funkcioniše mnogo bolje. Mi trenutno tu možemo da udomimo oko 250 do 300 pasa. Problem pasa, ujeda pasa u gradu je ogroman. Evo sad ću vam sada reći... I ogromne su i pare koje se izdvajaju. Sad ću vam sada reći, objasnit ću vam, trudit ću se da budem što kraći. U planu i programu Vidraka za 2023. godinu bio je još jedan auto podizač, bio je još jedan auto smećar, međutim mi to sada ne možemo da kupimo zato što smo od početka godine preko 30 miliona dinara dali za ujede pasa. Kad bi se vratili još nekoliko godina nazad, to su ogromne pare. To su ogromna sredstva. Kako se to ne rešava, Kuzmanoviću? Znači, to su neke stvari koje jednostavno moraju da se reše. Malo pre ste rekli da se recimo da se fuzionisala dva komunalna preduzeća u mnogim gradovima u Srbiji. Jeste li anketirali vaše kolege u drugim gradovima u Republici, kako se te stvari rešavaju? Nemoguće da svi daju da i daju tolike ogromne novce upravo zbog toga. Verujte mi, u većini gradova je sličan problem. Znači, znate i sami kako to funkcioniše. Veliki broj ujeda pasa je stvaran. Veliki broj nije. Znači, to ja otvoreno kažem. Znači, nije. To je fingirano. Znači, nije sporno da ovo što ste rekli, pojedinačni slučajevi dešava se, stvarno se dešava, da ne pričam psi koji kolju ovce po selima. Znači, to stvarno sad, kad bih otvorio tu temu ovde, dajte mi još malo da budem na ovoj poziciji, pa ću možda sledeći put vam biti iskreni i otvoreni. Ja sam zahtevao da kad... Nije vas da ste niste bili iskreni i otvoreni. Ne, jesam, ali ću biti oko ovih stvari. Ja sam zahtevao, kad sam bio pomoćnik gradonačelnika, da, kada se psi zadave ovce i sve to, da izađe i neki čovjek iz Vidraka, ne samo da veterinari pišu potvrde i samo da pišu potvrde i da šalju slike koje kakve, nego da tu bude za svaki uviđaj da bude jedan čovjek iz Vidraka. Ja se nadam da ću tu priču izgurati, da bar tako možemo da smanjimo tu odštetu koja je, kažem, azil po meni zadovoljavajuća, ali treba da se proširi, treba da budu bolji uslovi za pse. Znači, treba da budu bolji uslovi za pse. Veliki problem, da ne, ajte oko pasa, oko azila, oko ljudi koji vode svoje pse parkovima i sve to, mi smo već počeli, ja sam insistirao da komuniciramo što više sa komunalnom policijom i komunalnom inspekcijom. Spas za naš grad, za Vidrak, je samo kažnjavanje naših nesavesnih sugrađana. Ima znači, i toga puno. Samo to, znači, kada ljudi prolaze, stvarno vode pse koji su, ne znam i sam kako da ih sad, koji su opasni po naše sugrađane, bez korpe, bez ičega, to je mnogo jednostavno rešiti. Znači, imaju ljudi koji, ima gradska odluka, sad na osnovu čega treba njih da kazne. U komunalnoj miliciji nemamo ljudi, je li tako? Pa evo, i mi smo sad ovdje rekli, i mi nemamo ljudi, pa šta ćemo sad raditi? Tako, evo, dakle, bar, znate, ima jedan je pesnik rekao, ko ne pazi kuda gazi, neminovno ugazi u, ne bih sada kažem to, ali valjda ljudi koji vode pse, valjda mogu da ponesu neku kesu i kada pas obavi to što treba dobiti, da se tu kesom uzme, da se sloni, bar toliko se može. Gospodine Kuzmanoviću, čime ste zadovoljni, kada je Vidrak u pitanju, imali nešto, kažete, to je, to fercera kako treba, pa ne, osim naplate parkinga. Naplata parkinga funkcioniše kako treba i verujte mi, kažem, ja sam iskreno kada sam dolazio u Vidrak imao i predrasude, znači stvarno, kažem, radio sam tu kao pomoćnik gradonačelnika za javna preduzeća, to su dobri, pošteni ljudi koji se trude da rade svoj posao, treba, znači, samo malo napraviti pregrupisavanje njih i da jednostavno, da budemo efikasni. Kažem, zadovoljan sam sa ljudima koji su na terenu. Verujte mi, to su
išao sam lično, znači i provravao kad su bile tešnjarske večeri i gde se prave mini deponije kada ih sklanjaju ovi naši ljudi što kose, verujte mi, znači kažem vam, to je 7 do 10 ljudi koji kose ceo grad. Da imamo 100 ljudi ne možemo da pokosimo ceo grad, a zamislite njih samo 10 koji to rade. Tako da, sa onim čime sam najzadovoljniji, to su ljudi koji rade isključivo na ulici, naši, većina njih su NK radnici, znači koji rade, to je za mene stvarno, evo ponavljam, herojski posao, sve sam njih već upoznao i ja ću se stvarno truditi da njima omogućim uslove da oni što lakše obavljaju svoj posao i podjedan da mi se povećaju stvarno primanja koja su na sramotnom nivou, znači s tim ljudima koji su na terenu, tako da kad ste me pitali sa čime sam najzadovoljniji, apsolutno sa njima. Gospodine Kuzmanoviću, bit će svakako još dana i tema o kojima ćemo razgovarati. Toliko za ovo prvo vaše gostovanje kao direktora javnog komunalnog preduzeća Vidra Kvaljevo. Hvala vam. Hvala vama na pozivu. Idemo, ali bih zamolio realizaciju za jedan kratak blok reklama kako bismo ispoštovali i sve druge teme koje smo pripremili.